Да изразим захвалност председнику Србије, господину Вучићу, због спремности за развој свеобухватних руско-српских односа. Ја сам захвален и поносан и велика чест да имам данас прилику да учествујем у овом догађаје који сведоћи о развоју наших односа и о развоју односа у војно-техничкој области. Ово оклопно возило је поклон, али имамо планови и дали помоћи од страны Русији за Србију и планови развоја војно-техничке сарадње. И Русија, желим да нагласим још једном, је спремна иће као Србија има интерес за развој и ово сфере наших односа. Ова сфера има и наравно и техничку, и војно-политичку, па и политичку димензију. И ми в Русији разумемо да модернизација, опремање, јачење војске је неотуђиви дел заштите суверенитета сваке земље, у овом случају Србије, и Русија је спремна за помоћ. И Русија, председник Путин је сматра да јачење војске од великог значаја за суверенитет земље. Јуће он још једном нагласио ово у току дана руске војне Марнарица. Ево, одбацујући лажна тумачење наши сарадње у војној и војно-техничкој сфери, ја желим да нагласити још да ово сарадње, наравно, ће помоће јачење обранбена способността Србије, па и, наравно, усто и јачење безбедности у регији. Хвала велика још једном, и па наставићемо далје. Хвала.